Kad završavate rad u Niškom kliničkom centru? Ne znam, znači sutra završavamo, dr. Bojkić i ja, znači ovaj novi, poznam koji, devetodnevni turnus, pa ćemo da vidimo kako profesor Janković kaže, kakve su sad, znači, prosto ne znam, imali su neki sastanak u Beogradu, još uvek nemamo nikakve informacije, mi imamo tu Viber grupu gde nas on obaveštava o svemu, za sada nemamo, verovatno će sutra da nam kaže nadalje kako ćemo i šta ćemo. Stvarno ne znam kad se vraćam. Neki mediji su juče, pa ne mogu ja da procenjujem da li su pravili paniku ili ne, ali znam da je direktor Tigra AD reagovao. Informacija ide da su u Babušnici dva preminula, da je ovde navodno i neka beba bolesna. Da li je nešto od svega toga, odnosno da li je neko od tih pacijenata stigao u Niš i da li su ovi iz Babušnice, ako su preminuli, preminuli kod vas? Šta znate o svemu tome? Šta se priča o Pirotu? Iskreno da vam kažem, koliko znam, da ako ima iz Pirota, uglavnom su to lakši pacijenti koji su stigli do Radona, recimo, nazovi, možda ih ima i na pulmologiji. Što se tiče anestezije, znate šta, niko nas ne obaveštava i došli su vam iz Pirota, došli su vam iz Babušnice. Prosto, ljudi znaju da smo mi dole, ili pozovu mene, ili dr. Bojkić ili dr. Živić, i na taj način mi znamo da je neko, pa jedan drugom prenosimo informacije, da nazovi, sagledamo, onako, da se zainteresujemo i da vidimo za tog pacijenta. Tako da ja trenutno nemam informacije da se na klinici za anesteziju nalaze neki iz našeg okruga, iskreno, za sad. Ne znam, za juče možda. Sutra sam tamo, pa verovatno ću ima videti, ne znam.